Pre svega da pozdravim sve prisutne i odmah na početku da čestitam Čukaričkom na zasluženoj pobedi. Što se tiče naše igre večeras, ja mislim da kada se dva protivnika ovako raspoložena nađu na terenu, mislim da su zaista svi uživali u toj utakmici. Sigurno da žalimo što smo imali možda i neke prilika i da rezultat bude izjednačen i da negde tu tražimo svoju šansu, iako je, kažem opet, Čukarički upravo za taj jedan gol sigurno bio bolji na terenu, ali mislim da smo svi zajedno uživali. Mislim da jednostavno je ovo što treba i publici i igračima da igraju na ovakav jedan način, jer to je ono što podiže nivo našeg fudbala. U svakom slučaju sve čestitke, ja mogu biti zadovoljan sa našom igrom, naravno nisam zadovoljan sa bodovima koje ne nosimo za Surdulicu, ali imamo jedan vidan napredak u igri i sigurno kada postoji igra možemo se i nadati nečemu boljem, apsolutno. Hvala još jednom, čestitam. Hvala mom kolegi Božićiću na čestitkama za pobedu. Pre svega čestitke našim igračima na pobedi i na jednoj veoma velikoj potrošnji energije. Juče i prekjuče je u nekim analizama kratkim, nismo imali dovoljno vremena posle utakmice sa Moldeom i zaista želim to da ponovim, sam igračima rekao i danas se to potvrdilo, od ulaska u Superligu ekipa Radnika po mom mišljenju nikad nije igrala kvalitetniji fudbal i mislim da zaslužuju apsolutno sve čestitke za opredelenje i način i ono što se desilo u prva dva kola kad su ubedljivo pobedili Spartak 4-0 i kad su veoma teško i tesno izgubili od Lučana. A svi znamo koliko je Mladost izlučana takmičarska ekipa 2-1. I zaista je ovo njihovo opredelenje i igra zaslužuje svaku pohvalu. Ja im iskreno želim puno sreće u nastavku prvenstva jer zaslužuju svojim odnosom. Ono što je za nas veoma važno, mi smo pred ovu utakmicu zacrtali za nas da je najvažniji cilj samo 3 boda. On je uvek važan, međutim, treba maksimalno imati razumevanja. Danas smo posle 24 dana odigrali 6. utakmicu. Sami znate pre 4 dana šta se ovde dešavalo i protiv koga smo igrali i u kakvom smo, bez obzira što smo psihološki sasvim korektno izgledali, fizički smo bili istrošeni i videlo se da nemamo svežine, da nismo mogli da uhvatimo ritam. Istovremeno, neka opravdanje, smo videli koliko je važan za našu igru Marko Docić, da kao distributer, kao organizator, kao kreator. Ono što me veoma raduje to da smo danas ulaskom u drugom poluvremenu Vidosavljevića i Aleksića opet imali 6 igrača koji su mlađi od 22 godine i mi nećemo odstupiti od tog našeg puta da na svakoj utakmici igra najmanje po 5-6 momaka mlađih. Na kraju krajeva u takvom smo sastavu. Veoma je važno da se sad dobro odmorimo, taj odmor nam je neophodan i učinit ćemo sve ove nedelje da se osvežimo koliko budemo mogli, jer nas čeka veoma teška i neizvesna utakmica. Videli ste da svaki protivnik veoma težak, veoma kvalitetan, prvenstvo kad počinje onda su svi u top formi i moramo da nastavimo ovako dalje. Još jednom ponavljam, čestitke kolegi i sve najbolje i mojim igračima čestitke na borbi i na izgaranju. Mislim da smo mi imali svoje šanse, kao i oni. Na svu sreću mi smo iskoristili te šanse. Osjećao se malo umor u našoj igri, ali to je sve normalno. Smo imali punu utakmicu u ovom ciklusu. Sad ulazimo u taj ciklus gde nam je najpotrebnije da se osvežimo i da se spremimo za prvenstvo i da probamo sledeću utakmicu da dobijemo i da uzmemo nova 3 boda, jer nam je to najbitnije sad za samopouzdanje.